Cireșca a počul, no. I pozdrav ljudi. Otero sam ovog nubeka da bi ja malo mogu igrat. Dok ne počne malo ćemo reći čokolade. A evo pozdravite i nubeka. Pozdrav ljudi. Sad, sad se škartira i tamo na kret i gledaj kako igra majstor. Ma sad će Nubara doma. E kako osponim se ekran? E pomeri na drugi monitor. Kako? Stisni i vuci prema desno. Tu. Tu. Na to bijelo gore. Na to. Na ovo gore stisni vuci prema desno. I vuci samo na desno. I sad povećaj tu sardini ta kocka. Ja stvarno ovdje. Pišati dok se kreće. Ajmo stojene majstor. Ajmo, ajmo. Biraj mapu, boliš, šta mi? TPP, Miramar. Možemo dobro. A, možete i da stream snajpujete, ali pazite, veoma sam... Kako si da upada, ja pošao... Veoma sam opasan, dajem headshotove i tako. Rokni! Rokajte me slobodno, nije problem. Ali sad jedem čokoladu pa sam vrlo zajeban. Pošto ima čokolade? Ma i nemoj. To je mentolka. Mentolka, da. Mentol za mentola. Pošto sam ja mentol. Mmm. Soli moje nemačke čokolade. Kao da jedem veliku čokoladu sa lešnicima. Ajde ti Nubaro, čuti tamo i lez na taj krevet. Čuti tu spava i sam da vidimo malo koji čicrčić. Kao tog si kupo? Ne vjerujem, nije, pa ne, ne možem da sekundu pa kupi. Da znam da ga mogu killnit. Nije. Ili će on mene? Normalno, da će ti tebe pobjeriti. A brate, gađa, čovjek kao... Kao lud. Ja sam ga ono ubio slučajno. Tamo još očitava boksa. Šta mene krenimo sad, ako gledam? Hm? Moram 10-15 sekundi. Ajde, puštaj me za aviona, sad sam zajeban. Stojane, znaš piše, tako da sam bolji od malog Stojana. Pa normalno je bolji od mene. Bolji si od mene, ja sam slučajno. Ja kad pogledam te slučajno. Gađaš, brate, ko... Ko pravi. To je Nubara. A brate, svi šta radi sa SLR-om. Ja to ne mogu sa M-kom. Pa majke mi. Jebel, kakvi prste imaš, čovječe, kako to stiskaš. Da može da rafala se sama. Vidio ovi smradova. Razumeš? Daj, kući se te za mnom, pusti me da izlutam kod čovjek, pa onda ćemo se pucat. Volim ova tri krovića. S jednog na drugi skakat. Tu malo nešto i nađem. Jevi ga, imao sam goste pa nisam mogu igrat. Aj, moš, majmune. Poginit ćeš ti ako to uvatim. Jaj, kar. Kar, kar, kar. Jaj, 4 puta, jaj, ljubi, brat. Jaj, sad ću da i karam. Čuti, brate. Sve sam pokupio za imku, samo mi imka fali. Sve kad me onaj ošine odande, znači odmah ću se roknit. A bajalo bi ja tebe malo ubijem, a? Hop! Ne, dole mamu ti, ja reću. Aj, nemoj smijat. Aha, nubek bubek. A nek ne znam, au, 6 puta. Ajde, čuti tamo. Marš kući. Ne, ma nije to ta. Hoću enku, brate. To je dosadno malo, a? Aj može i beril, pa ja sam s berilom zajeban. Tako reći pojma nema, malo nema veze, jači je. Uuu, to brate. Fali mi ručkica.
Koga ću isprejat, brate? Pa isprejat ću ga, kako ti isprejaš, tako ću i ja. Ja nisam invalid baš ko ti. Op, šta to pokazuje za beru? Aha, malu ručkicu u buđavu. Samo da me još ne dođe ubit, dok se ja malo ne naučim. Čuti! Čuti da čujem. Čuti, evo ga. Evo ga tu je. O, brote, nisam... Pa vidim, nisam ni izašao. Ma mrš u pičku materno, više i čiteri, brate, ne mogu, nerviraju me, jebote. Nemoj stole da te tata pretuče u sobstvena majmuna. Ma neće Tarzan majmuna, ne boj se. Dobro kad bude. Mame kad ti ga. Kad bude te cijepali duo. Pržim. Ti si jako da štole, ma možemo i duo, nije problem. Čekaj, ovog šupka da jebo svoju... neću le. Ma uzo da bog da... A nije, brate, ako ne znaš igrati jebote, onda nemoj ni pitovati, evo ga ti. A, brate, mili. Jebem ti igru tako. Ma, cheater, brate, znači nisam ni izvirio, on me odmah head off. Nemoj zajebavati. To ni Shroud ne može tako kako on. Možemo. A može kurac. A ne možete sa jednim metkom ubiti brate u glavu. Helmet 2, ne znam da je imao, ne znam šta u pičku materinu. Nije imao AVM, pa ima je speed, ima sve. Ma mrš u pizdu materinu. Ne možeš i tada budu. Ma daj. Ma. Pa da, pa kad kupim još jedan komp, ne možeš sad. Imam laptop, ali ne znam ko zna ovaj, srušit mu sistem i podić novi. Star je 2 godine, a nije uopšte koristen, tako da je spor, a pre sam igrao na njemu ovaj light. I spojim ga na televizor i igram, ali sad više ne može jebi. Ono je Shock Survivors. Pa sjećaš da smo igrali? Da, ali ja sam već bio, sjećaš da sam ti napad blokirao ja. A dobro, mogao sam igrati jebi ga. Kupit ćemo sad. Drugi. Treći godine. A možda i pre. Viš koliko ovaj je? Gleda što je brz. Ma. Kaj dok si ošli iz eto ti dan? To je jadno tako je, jebi ga dođe pa te ubije, mislim ono. Kaj dok si kupiješ kog sam kad ti gani? Aj. Dođeš u sredje i zapućaš ga 3 puta i ure. I to bi volio da vidim. Joj, pištoljem te možda tako? A može. Sad nisi se zida i sad ti stopi. A šta kada killnem njega, šta onda? O, ja bi ga ništa. Ostaj to lajte vidi. Ja što zoveš u škvari šeće. Gledaj ga što je brza. Kod da ima motor u bulji, jebote. Možda je progutava penca, jebote. A mislim, jebote, nijednu ne odigram da nema cheatera, da me ne jebavaju. Znaš kad, ujutru 6, 5, 6, ujutru onda val spavaju, onda nema nijednog. Onda je ekstra igrač. I dobrih igrača ima? Pa da, pa igraju ljudi normalno, jebote, ne ovo. Znači, gađate sa one planine kroz drvo i ubijete, jebote, ne nisam ni to uopšte. Pa kakvi neće da pane nije? Ajde samo, o bože mili. A mene hoćeš da ubiješ, pubre! To zato što si ti, ja, jara. Yeah. Znaš, nis bio u redu onaj dan. Kad je on ovaj poginu. Znači, on je došao u zgradu tebi da ti pomogne, a ti nisi izašao da njem pomogneš, ne kao, nemam hila. Šta ima veze? Izađeš pa pogineš. Ali dižeš ga jebi ga. Znaš, razumeš? Znači ona ako ti dođe pomoć, onda i ti njemu pomozi, pa šta ima veze, poginio si ovako i onako. Strojice je bilo. Pa šta ima veze, ali on je došao da ti spasi. A ti nisi izašao iz sobe kao nemaš hila, mislim, nije, evo, okej. Ja bih rekao da si šupak. Znači, nema. Kako ja i Šuša kad smo igrali, njega čim su ovaj noku, ali ja se odmah izašao. Da vidim jebi ga ako mogu pomoći, ako ne mogu sve jedno, poginit ćemo ova dva i zdravo igramo novu. Razumeš? To glupo je sad ja igram, a on se oladio jebe.
Ma nije da ti ne znaš da kvariš game, nek ti ne smeš uvući, mislim. Au, kako to vređanje! O, vidi, Maki došao, ovdje si kako Maki! Kako to vređanje, a ne, ja to točno... Pa nije to vređanje. U, ja ga sad ubio ovdje! To je samo istina, je. Ja da se koknuo... Et, ti bi me koknio, čime? Tak je skinuo, još ti se bojiš. Alo, alo! Zašto smeti ovaj skin ovaj za motore? Zašto predobar? Ma predobar, ja ga skinem golog. Zašto ne možeš mu gaći skinit? Sjavno, objasnim se. Je, a vidi motor imam, ha ha ha. Lako na... Vidiš ga tamo? Na najmanje, mogu ja ići. A ti možeš sve, pa idi na najmanje. Što ideš na neko veće? Pa zašto da idem na... U grad i odmah ginem. Ovdje se ja prvo nalutam, nema nikog. Pa nema veze. Pogineš i ti, ne ostaneš niti za seme. U, ovo je super, 4 puta na ovo stavite. Je li to mini ili se meni čini? Je li to bio mini ili se meni čini? Jaoj. A zašto brzo ovdje? Neću. Jo, ja sam glup. A znam. Promašio sam, da neću za 4 puta. Ovo tu neću, ja? Oću, čekaj, prvo meci. A onda torba. Neka. Ja imam se s čime branit, lako je torbu. Nakačit na leđa. Pa neće tebe nuba gledat, jebu, normalno. Gledaj, 3 puta sad, jaaa, kako će... To skineš, stvarno znam. Šta skinem? Pa ne možeš 3 puta imati. Pa ne mogu, da. A možeš, da, nemoj. Moliš, što si ti zapenio tu mi? Ispredno, pridemo. Ne mogu. Ne mogu. To sam malo bol, to je uvijek. Jo. UMP, GMPP, sve jedno mi. Ja sam inače invalid, šta je ovo? A ne treba, treba mi za M-ku, sad mi ne treba. Sad mi neće dati M-ku šupak. Gdje ti je kar, ajde ne seri više. Aj spavaj malo. Bižu. Ma pametna stola pusti i onog... Balvana, jel? Pa je balvan. Jaš! Ajde čuti tamo, nemoj mi tu derat. Balvan, Nikola, sad... Uspavat ću te, Nikola. A ne, da čuti Nikola, uspavat ću te. Aj ne skači, bog te, ko da konji trče po sobi. Ti kad ustaneš, bog te, sa 200 kila. Aj malo mobile, ma beži, to ne valja za ništa. Čuti, čuti, čuti konjino, čuti! Jebo matres, normalan. Daj da čujem nešto. Čuješ? Dereš se ko jazavac zbog kad ga deru bu. Jaoj, kar! Mrš kući. Jel imam 6 puta? Koliko imam metak? Daj Nikola, ajde smiri se više, majke ti. Majke ti. Što si konjina? Majke mi tvoje! Pa se smiješ, sam ko jazavac. Aj, malo, mobar. Hoću bombicu da si ubacim još. E, sad može da se igra game. Sad može da se igra. Brš. Takoc. Ha, šta je smiješno, brate? Ti malo ližeš selotep ovih dana, a? A vidim. Što je bio ludilo kravlje, bok. Trebate vakcinisat protiv crvenog vetra. Jo, 6 puta bo ostavim. Ali neću 6 puta, mali. Ajde, penji se oči ti i... Ispale da bog da. Smejete Marko. Jel? O kurija, oči ti progledale. Op, još jedan karić. Op. Jo, sad igramo. Ja ti dva kara gajem. A što vredi kad ti boti, ja tebe moram stalno dizat. Pravi
Lozovac. Jesi, op. A šta si? On mravo jede. Ja se moram ići nazad, da? O! Oh, dobar dan, gospođo Bandero. Evo, sad ja imam, ja ne sretim da izgine s motorom, tako da drugi ne znam. Ko će izgine s motorom? Jesi ti normalan? Ali sad ja ti kilavac, brate. Ali vidi vam kad izgine. Pa ja sam naučio voziti motor, budalu. I sad ako ti, hajde maske, sedaj, sedaj! Odaše. Izginuli ste ko jazavci, pukću. E, toksik sam ti rekao. Svarno ti rekao da ideš vređati, ja sam mu dao. Koji toksik? Nisam toksiku rekao. Ne, rekao si ono, znači da ti imamo, ne smije ući, pa ja toksik ne tu... Ne čujem te, ne čujem te. Motor je bučan. Ne čujem ja botare. Rekao si da ne smije da uđe. Pa ne smije da. Da, vidiš toksik kako te vređa. Onda smije, on bi već ušao. Pokaže ko ima jaja. O, kako se ovo desilo? Pa ja znam ovo s motor kako se to sme desi. Pa vidi se penje majmunu. Da smešan. Što si ne penješ tu da? Kad nemaš muda. Maš muda kuglica dve verice. Brate mili, di je ova zona više? Evo. Si Bog tu da napisao. Ha? Napisao toksik Bog Pumga. Pa jest. Dečko igra stvarno dobro, nema šta. Ali ja sam dobar. Ja imam kad igram tu vodišmo, sad je još nisam ušao u zonu, zamisli. Zamisli ti koliko ja moram ići. Ma jebo ti ovo. Pa nja. Brate mili, gdje je zona, gdje se ja pao uopšte? Ti izgini više. Pa zašto bi izginao? Pa da ja idem. Pa igrat ćeš ti kad te ja opalim. Ne igrate, dugo sam ti. Pogled ti ovo. O, hvala Bogu. Mrtva zona jebote. Znam da zašto ti ne izgineš. Da voziš 20, ja vozim 150. A ti voziš kukuruz od ovce. Motor i dalje. E bar neko da se pojavi. Ali ovo stoji lik. Stoji, brate, meni se učinilo da je lik. Kako mu internet? A pravi je. Pa vidim da je pravi. Hvala Bogu na internetu. Meni se učinilo da stoji, ma nije, rekao to neki stub. Rekao ja idem pogledat slučajno da nije. Ja ću da sam odmah pogledao, rekao ma nije, ne blik tak stajao bez veze, nije debil, evo. Pa šta ne? Neka, hvala Bogu, što njem pukao internet, zato je meni dobro. Pa sve extended. Koji extended? A sve kontam naću ovaj. Manja. Dobro sam 6 puta, a? Manja, ništa dobro. A šta ima dole, aj majke ti. E, ubit će me neko, jebem ti sunce. Šta me karaš? Pa nemoj me jebavat, brate, nema ništa. Šta se dosadio? Aj čuti, zbog tebe uvek poginem. Ja imam koliko imam, šta te brige? Op, a gde si, ja za te. Pogodiš me, kurc. Vidi šupka. Ću me ubit Bog. Pa jebat ću ti mamu sad ja. Hoću baš sa karom da ga skinem. Stavljene, ako imaš čekaj, doniram ti Dejinu kubasicu da probaš. Nešto kopet. Dejinu kubasicu. Ja to možem vidjeti malo dvosmisle. Aaaa! Jebote sunce. Mrš! Nup te ubio! A nije to nup pušku. Jese! A nup ne luta majmunčinu. Gledaj da je. Znači daš mi Dejinu kubasicu, a? Eto da mi jaš kubasicu. Jes pa da rodim jazavca. Kako me čovek rešio. Kje? To sad iskopčaš i odgledaj.
Ovo, igraj, već u mre. A ja ne volim ovako. Igraj. E, moram. Moraš. Ne mogu. Evo ti, najedi se. Jebo. Snajpa, Toki, nek ti pokažem kako se igra, ajde upadaj. Ajde stvarno, molim, snajpa. Ajde Toki, sačekaj ću te, ajde samo da upadnemo, FPP, pa ne pokažem kako se igra. Da, ali da te ne vidi, onda bi Ma, viš da malo, onako. Kako, znao sam da će me rešiti, jebe, ti to vektor. Ah, pa jebi ga nupte ubio, šta ćeš? Oči. Kako mi sam ubio smo kurom? Ne. Kako me reše, dan sam imao sam taj smrti. Mok se te nubu ubio. Pogledaj, gledaj, gledaj sad ovo, gledaj to. Ajde, rališ pre tebe, polako mi da ne ubio. A dakle on dođe od... A nubi je bio, gledaj, ti si tu hirao, gledaj sad. A nubu je dobro gađao, zašto? Nisam se ni mrtvo, znači, Viš kako se kreće, vidi. Nub, daj mrtvi. Nije nub. Aj, s ono što. Ali nisi gleda. A nije nub, čim luta, i čim uzima od mene snajper i... Vrate mi od... Gledam je. Nub ne vozi auto. Možda ne speca tako ovo ime. Pa ja sad tu kući, možda sam 21 sabu sad. Ko je on? Ma, ti se. Moj da je otvorim kanal, pa imam 3 saba. 3 saba i 2 lade. Znaš šta je sabu? Ja, ajde, uđi kak se zove na Discord, Varga. Pa da pričamo. Uđi na Discord. Delo to mi dosta. Ti Vargić, on bi meni tatinu kubasicu dao. Alo? Ja, nemam. Što? Oš igrat nećeš, brzo reci. Jesi javljen, ne? Ma, idu ulaz pa dinovo, nemaš. Dajem. Rekora se, imam par kilova, dobri, pa onda, kak se, kad skupim, treba bar 2-3 minuta da traje. A odme od mene onaj kilova, dobri, onaj sam imao. Na etikendineri. Evo, Toksik, reći ću vam dobro došao. Aj, Toksik, Toksik, ošpalit, ošpalit ili stream sa iPad. Tak, pa, ne. Oš igraš sam, ali ćeš stream sa iPad. Ne smijemo stream sa iPad. Ne smiješ stream sa iPad, kaže Ćale. Učekuj. Sad ću inat stvarno da primi. Dva će guzak... Rekao je sad će tebi u inat, pa tata otriš ću te kuke. Rekao je ajde vidi. Dva će guzak o meduza. Ali moraš se staviti duo, zašto ja i Varga sad igramo duo, ti nećeš pa... Evo fuka niksi. Hoćete naš trojica da upadnemo isti game pa da skokačimo. Aj, ali reći u isto vreme. Koju ćemo mapu, koja mapa, koja mapa? Da, ne, ne, koju ćete mapu birajte i nalutamo se svako do svoj grad i porogakamo se kasnije, koju mapu igramo? A ovo
Ajde, Sam, solo FPP, solo FPP, Toxic Vina, 3, 4, stani. Dobra, aj stati, čekaj. Toxic je stup. Stavi solo FPP, 4, sad. A jebi ga, tata, da igraš, znao bi. Ti meni dalje skrčaš, druže, mirama. Ma, sad uložiš u diskur, kako će tebi delay, brate? Pa to ne znam, brate, kasnije znam. A znam. Pa šta mi kasni? Bar mislim bolje da radim nego da ne radim. Hvala sam. Radim nego da radim. U kavu? E viš kavu dobio, Nježane, drži. Maš, Nježane. Moš. Vaske, Vaske mi skinu vlasnika, znam. Znam. E, uf. Ušlo. Jel vama ušlo? Sam ja ušlo, jeste što. Neće. Znate kako ja izgledam. Nije. Čovjek otpisao na drugi server na to debojku i on se oženio. Pa je li sam ja. Jeste bhan ili? Jel neko od vas bhan? Da, ja sam kveri. Ja sam bhan. Toksika ne vidim, nije. Ja, pa to ti je ovo gdje se spavnaš, tu se spavnaš, spavnaš se oni kao žutoj rupi i to se. Ja sam ono plavo djelo, znate ono motoraško kao. Reci je super i stupan, reci. Uuu, počinjte. Ja idem, hoćemo birati, ne. Dobre, ti si rekao svako svoje mjesto? Počinicu sam budu. Hoćemo isto mjesto. Majmude, jedan. Ja me sprdaš da stvarno stavio Erangel. Aha, ne, nisam stavio Erangel. Gdje ćemo ići, koje mjesto? Govorite. Ajde, drugo. Ne, svako skače, gdje sam. Dobro. Svako skače, doće, može. Kako se tako može? Kaže, mogu mi navratiti paprikaš, Toksik. Toksik. Da, stvarno, brate, rekao je, kako je bio pravio. Rekao je, zašto da ne? Ma, važneš ti ide Temerin, znaš ti ide Temerin, bok te mazo. U Temerinu. Gospodinci, okolina Temerina tu. Ma, kaki Sombora? On kaže mislio da si ti Sombora. No, pa. Rec, to ti je... Pa, bit će ti skup paprikaš. Kaže, bit će ti skup paprikaš. Ja, ti ubrzevo, pa da, ovo. Evo, imaš... Epidemija se mi zove. Ma beži Cubes govno. A ti. To sad gledajte stream, gdje sam majstorih svak čast. Pa što mi nikoga filmaju, ja nam doram. Jesi umro? Nic. Tu umreš, brad? Jaaa, puno. Ja skoro full 3. Ja skoro full 3. Pa Mike, ja umro, ja nem doveram. Vidao sam. Da ću ljubek uvek. Ma je tako, ja? Dobro. Ne veze, Vargaj, bit će bolje. Rakinja, uzmi ti spete celi koji su ubili. I reci nam gdje su. Broje java. Na live-u. Tek od brojava, jel? Tek od brojava, 39, 38. Ola. A jebi ga, brate. Ne veš. Šta vam briga? Ma neć. Nije. A da, znam. Nešto baga mi. Do njih je, nije do mene. A jebe ga, to je
jebi ga, kažu se, ali to je Vipo najjači internet, šta on može? A ne može ti ništa za to. Zašto su jadni? Koji ti imaš? Isto ili? Ko? Ti. Gradski je najbolji. Ja Orion. Orion? Kako to internet? Ajde dok si... Kako dobro da mogu da live-a mi to... Već sam tri helmet trice našao. Znate gdje vam je ovaj lik što me ubio? Lik što me ubio je tu bootcamp pinan, one kuće između kod query. Query pinan bootcamp između tu. Vidite? Dok se ja naleti na mutant. Ne to, da, kasi si rimpane. Ali sve jedno me čuje, brate, on. Dok ja njega čujem, on će mene upit već. A ne zajebavam, sigram. Mi se zdaj propalja borko. Jel vi derete lika kod Querya? Ko dere lika kod Querya? Kako ti zove? A kako ti znaš da... Ja sam ubio jednog, ja sam ubio. 1080 Hepsidas As. A ne. Lika kod Query, da ne go Queryu. Opet počelo je nešto se... Nema nikak gledaš. Nešto je opet počelo zabaviti. Da. Molim. Molim! Paži. Tog se i kod tebe malo čuje pucanje. Ja se čuo bere malo isto kod tebe. Ira ludi. Dobro. Dobro. Jedan pav, Query. Query. Ja. Nije baš Query, to je kuće.
Znači lik vam je trenutno u queryu, da. Kako mi tako ostanete s vami? Da se ostanete u gameu, brat, ja sam lik u glavu ništa. Gdje mi je ovaj kućica u queryu, brat? On je u queryu, tako? Je, ne, on je kući samo desno. Ja, što ti skuter? Što ti skuter? Gdje je? E, tu, eto ti ga, pucate. To si ti skuter, jel? Da. E, tu ti je, o, tu ono preko. Vidio si odakle, nema ni supresor, nema ništa. Tu iza zida, daj ću ti karom, pazi. Pa zadiran, lik ima onako i podebljan dva puta skupa. Ne, nemaš pogotovo što. Ja igram, da sad je sajim sam u grafiku, da. Ne, nemam nije sam igrao. O, otišu u kući. Se vidiš ga, op, vidiš ga, to kralj. Ne znam li šta radi, brate, izrašaš tu je, to je to. Glupav je. Hila se. Hila se. Bacaš bombu, otišao je. Pravi auto, pravi auto. Pravi auto. To, kraljino. To, e sad ne vem koliko. Znate, lik je mnogo rad, kako ja nisam niko spomenut. To, to ne znam. Nego, kućno, gdje što? Nisam ja. Dobro. Nisam ja, nisam ja, majke mi, majke mi, nisam ja. Sličano poredim. Mhm. Neću se. Jesu. Ну, просто вот. Вот вам, а не. Не, ли. А, токсик. Нет, да. Кокса ты скину с эмком? Не, пола, а. Nije mi pola, evo, ono, pazim se tam desim. A pogledaj koliko se M-kom skinuo malo, pogledaj ovo! Jeven ti M-ku mrtvu. Varafalo sam ga u telo. Sad ima ne seta ti hoći da... Spektetam te, spektetam te, ajde, ajde. Zašto me ne uzelo sada?
A da, tu sam. Tu leo, spetam. Spektetam, da. Tule. Da, da. Pa refresham. Ima ma vemu, gim. Moš pa. Jo, jo. Sigurno. Kako ne bih ti išao? Ti da sam to? Ti drži shift onako da postoji. Da, jebika, ja vem. Pa smoli ništa. O, ne. Ne probavara, on umra bo. A, ne čujem se, je. Ček. Ja sad čujem. Da. A ne, nešto me baga internet, nešto, ne znam šta je. Previše, neće da mi očita. Ajde opet, jel ajde čekaj ti. Strahine, ali ti što sam Milanom uvori, to je to što upak drago. Uči ti, tata. Ona je AVM ima, jevi ga, normalno, da ima prednost. A ti si ga u glavu bio pogodio. On ima tvojku kamatra, ali. Vrti mi stream nešto. Da, previ ti vrti. Znam, da. Ne znam šta je, brate, znaš ti kako? Uzmano je, brate, 5-6 megabajt sekundi, ja ne znam šta je sad ovo. Treba se tačno žaliti. Sluša, koristi Vektor, kaže, to najbolje, to je muđa, kore, Vektor, jesi je bolestan. Ne bi ti koristio Vektor?
nećemo. Gdje ćemo ići? Da, pa. Bagaš mi, nisam ti ništa čuo. No, ali sve mi baga je. Idu tamo na tvoju dvojica. Pušku. Ne mogu vratiti, dobiju sad lik. Ma ništa. Znaš ti gdje mi je sad lavio? Tamo gdje si ti gađa onog like s karom, znaš? Ne vidim, brat. Još previše baga, ne znaš šta je, brat. Ne moguće. Ja, sad počekaj. Mada. Ali mora baš da me zajebala. Može to, da. Koja ćemo, leva, desna strana? Hm? Jedan duo. Pa, hoće meni dat pušku onako. Thank you.
Gde si, Noko? Vidim ga, sad ćemo baš bombu. Kako ćeš? Nego tata, kako može da nam baga kad si sad nedavno uzeo novi? Konta malo, okej, hvala. Eskes. Neću. Kako se ne čujem? Da, čujem se. Nek se ja nemoj trolati. Još čujem. Čujemo. Čujemo. Šta se čujemo? Ne znam šta je. Traje mi sedmica, svega mi treba. Çıkma.